Jaoj, ljudi moji. Danas je 20. septembar. Danas je jako krucijalan dan iz mnogo razloga. Pre nedelju dana ja sam dobila telefonski poziv. Samo sekundu da se bolje namestim. Dakle, na to kad ne znam odakle da počnem, znači za vas koji znate, razumjet ćete čemu pričam, ali pošto postoji dosta ljudi koji su se kasnije priključili, ja sam pred čitavu ovu pandemiju našla posao svojih snova, dobila poziciju restoran menadžera i taj restoran koji sam ja trebala da vodim je bio oličenje mene. Mislim, sve je bilo onako kako valja i onda se pandemija desi i oni kažu, znači što mi zatvaramo hotel, mi nećemo moći da nastavimo sa dalje s tvojim apliciranjem. Ja opet ostanem bez posla, ja kažem dobro, šta je tu je, mislim ono. I pre jednog dana dobijem poziv, hotel menadžerka koja je inače mene intervjuisala tada, koja je žela da ja vodim taj restoran, me zvala i kao Kristina što radiš, ja kažem pa ništa, što sam i dalje u Dubaju. Kao, dobro, mi otvaramo restoran i mi bi volili da ti budeš zadužena za njega i da nastavimo tu neku priču koju smo želeli da započnemo pre 6 meseci, da li si zainteresovana? Znate ono, jesam, ali ja sam tek sad dobila posao. Ja tek radim mesec dana, to znači da ja treba da dam otkaz i sve ovo nanovo. I ja sam onako bila i sezona, da, naravno da sam zainteresovana, ali možemo da organizujemo neki sastanak. Da, baš sam htjela da te pitam kad si slobodna, tako da, ništa, danas je, kao što rekao, 20. septembar, ja sad idem na taj sastanak, ja ću vam javiti nakon tog sastanka, kakva je situacija, ali eto, možda ću morati da dam otkaz i da se opet selim i da krećem sve iz početka, ne znam, kao i uvek, držim vas u update-ovima, inače da vam pokažem kako sam obučena. Samo sekundu, jedno ovako, može ovako. Dakle, outfit dana. Znači, ovo nije intervju, zato što, mislim, oni mene žele. Kao što sam rekla, štikle. Mislim, ja volim kad sam ovako obučena, kao što je ovo. Four Seasons olovka. Ja volim kad sam ovako obučena, zato što volim taj stan kao poslovne žene. Kako mi je pod prljav, znači ja tako volim što je moj stan svetao i što je beo, ali ljudi, ja čistim, ja usisavam svaki dan, znači svaki dan usisavam i svaki drugi, treći dan moram nadrljam ovaj pod, zato što je toliko beo, onako bolnički beo. Moja kosa jedna dlaka, to je katastrofa. Nema potrebe da se nerviram, danas je fantastičan dan, ja sam jutros bila na plaži, tako da, ajmo na sastanak. Sastanak je gotov, oni ljudi mene hoće, oni hoće da ja otvorim taj restoran sad s njima, a ja moram da dam otkaz. Ovo je jedan veliki projekat, nešto što ja nikada sad nisam radila, oni žele da promene koncept restorana, ja bi morala da sastajem sa dobavljačima, da biram kakve hoću tanjiri da mi budu, čaše, znači od najsitnijih do najkrupnijih detalja morala bih da budem uključena u to sve, to nešto što ja nikada sad nisam uradila, znači ovo će da me, ovo je izazov, jako veliki izazov. Da li sam ja ovom izazovu dorasla? Mislim da jesam, ali mislim da će biti izuzetno naporno. Mislim da će mi se život vrtiti oko posla narednih mesec, dva, da ću raditi svaki dan 10-12 sati. Joj, ja sam u šoku. Inače, sad ovde na arapskom piše ono što je suđeno uvek nađe svoj put. Ja verujem da je naš život negde tamo u gore u zvezdama zapisan i da vam život daje određene prilike i da je na vama da iskoristite neke prilike i da jednostavno živite život kakav vam je negde gore zapisan, da ne možete da sedite kući da čekate da vam dopadne s neba. Znate ja ne mogu da vam opišem kako sam ja šoku. Možda me ne vidite najsjajnije od ovog sunca, nisam sigurna, nije ni bitno.
Htjela sam samo da vas updateujem što se tiče samog tog nekog posla i čekanja. Evo sad će skoro mjesec dana kako su oni meni poslali tu ponudu i mjesec dana od kad sam ja njima poslala te neke neophodne dokumente da bi oni nastavili s nekim procesom. Oni trenutno rade taj neki kao recruitment clearance koji eto traje već skoro mjesec dana i ja nisam neko ko je poznat po strpljenju generalno i verujem da ovo neki način životna lekcija da me nauči da bude malo strpljiva. E sad, ono što želim da vam kažem nekako bitnije, da vidite kako se ja borim sa nekim životnim situacijama, jeste da ja toliko bezuslovno verujem da univerzum će meni da da taj ugovor kada je pravi moment za mene. Ja trenutno sigurno neke stvari ne vidim i možda da sam dala otkaz pre 2 nedelje kada sam ja zaista želela zato što sam nestrpljiva, možda bi tada sebi stvorila neke veće probleme da bi oni meni rekli kako nije u redu, da ja odlazim posle meseci i po dana i tako dalje i tako dalje. Možda baš treba ovako da se desi, to jest ne može, nego ja sam sigurna da iz nekog tamo većeg razloga ja moram da čekam, izvinite, da meni dođe taj ugovor. I eto, šta da vam kažem, ja sad sam u fazi gde čekam, ali poenta je da se ja ne stresiram oko svega toga, nego da sam zaista nekako pozitivna i da govorim nema veze, to je tako zato što mora biti tako i nema uopšte svrhe da ja sad tu, ne znam, lupam glavu, da se ja stresiram kad ja ništa time neću promeniti, tako da mi samo ostaje da se nadam da će to biti što pre i bolje. Ja, ljudi, boga mi jedan update. Dakle, prošlo je tačno 4 nedelje, danas je 4 nedelje od kad sam ja predala sva dokumenta za taj drugi hotel gde želim da pređem da radim i nekako se sve to odužilo. Ja sam očekivala da će do sad ugovor doći, međutim nije, nebitno, verovatno da tako mora biti. U međuvremenu za ove 4 nedelje, to je posljednje 2 nedelje, meni na poslu nije baš najsjajnije. Oni su ispali izuzetno nekorektni prema radnicima i generalno odlazim na posao, eto, samo da bi otišla, to nisam ja. Ja iz bilo kakvog odnosa u mom životu, da li je to privatni, poslovni, ljubavni, ako nisam srećna odlazim, ja nigde ne ostajem ukoliko nisam ispunjena, pa eto tako ne na poslu. To što sam ja tek ovde počela da radim pre 2 meseca, pa ja sad već razmišljam da se pomerim, znate koliko me briga, najlakše mi je izbaciti ova 2 meseca iz mog CV-a i reći pa znate zbog trenutne situacije i pandemije ja sam bila bez posla, tako da zato nisam radila, mislim, to mi je najmanja briga. Ali nekako razmišljam, toliko čekam tu drugu ponudu i toliko je želim da imam utisak da od tolike želje ja u stvari blokiram da to meni dođe. Tako da sam ja odlučila da danas, pošto je danas slobodna, da apliciram za druge poslove, prosto da bi tu neku moju energiju usmerila negde drugde i da ne bi samo bili sezonu joj pa gde su, pa kaće i tako dalje. Ja inače danas sam slobodna, mene su juče ljudski resursi zvali na moj slobodan dan da me pitaju u 12, izvini, ali bi ti mogla dođeš kao u 3:30 da imaš sastanak kao sa ljudskim resursima? Pa jeste, ja sam vam Ofinger, pa vi sad tako mene pozovite kad god se vama čefni i sad će Kristina Ofinger da se stvori kod vas u kancelariji. Ja kažem ne mogu danas, sutra kad god, nije problem. Ja kažem samo mi javite, oni su sinoć meni javili u 10:30, da ja dođem danas u 11, pritom ja ne znam ni zašto danas idem. Mislim, kada se zove neko iz hotela da dođete na razgovor sa ljudskim resursima i hotel menadžerom, ne može biti dobro. Mislim, ja stvarno ne znam šta me tamo čeka. Možda mi daju otkaz, mislim, ne znam, nema razloga, ali nikad se ne zna, kriza je, para se nema, plate kasne, mislim, nebitno je sad da ja ne olajavam. I evo ja sad idem tamo da kao odradim taj neki razgovor za šta god. I tako, baš mi je pun kofer mi je svega, baš želim da napustim ovu kompaniju. Od svih hotela gde sam radila, bilo ih je 5, ovo je najgori hotel u kojem sam ikad radila. Ja zaista neću imenovati niti bilo šta, ali totalno sam razočarana. Tako da eto, to mi je neki update, ja se stvarno nadam da će uskoro nekako sve to da se pokrene i da dođe na svoje.
Dakle, ja sam upravo završila razgovor i oni su meni dali otkaz. Ja sam njen zbog svetla. Zašto otkaz? Zato što kompanija nema para i zato što oni gledaju da uštede na svakom koraku. Prosto, trenutno oni smatruju da nije neophodno da restoran u kojem ja radim ima menadžera. U fazonu ti odlaziš u potpuno prijateljskim odnosima, mi smo zadovoljni tvojim performansom, znači to nije ništa vezano za tebe, mi jednostavno moramo da sačuvamo cost, bla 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 bla. I ja kažem dobro, i ja stvarno nisam to doživjela sad kao neki end of the world, zato što ja znam da oni trenutno bukvalno ukidaju određene mailove kao mail adrese da bi sačuvali $5. Znači, situacija u kompaniji je kritična. Dakle, ja razumem ovo, ali dokle više, brate? Ja razmišljam, oni su meni učinili uslugu. Ja sam svakako želela da dam otkaz i ispalo bi glupo da sam ja dala otkaz jer su oni meni platili i vizu, i Emirates ID, i business karticu. Mislim, generalno su imali troškova koje bi oni meni tražili da ja platim. Tako je pisalo po ugovoru. Ja bi se tu svađala i rekla ja neću da plaćam, vi nama niste davali redovne plate, smanjili ste na platu, bla bla bla, jari, sad to da vas ne davim. Dosta stvari ima tu po sredi koje ja prosto ne moram da delim na ovakvoj platformi. Uglavnom, oni su zaista bili izuzetno nekorektni. I povrh svega, dobro, dali su mi otkaz, ali ja čekam sad taj posao. Oni su meni dozvolili da ostanem u stanu još 2 nedelje i ja sad razmišljam, to je to. Znači, to je to. Oni su mi dali otkaz da ja ne bi morala njima ništa da platim i da ne ispadnem ja koja je loša, a ja riba našla posao još pre mjesec dana, nego sam ga čekala. I sad su oni ispali ti, eto, oni jadni su mene morali da kao otpuste, a ja u stvari iza leđa sam, razumeš, našla drugi posao koji eto sad samo čekam i kapiram, sve će da se namesti onako kako treba, ma najbolje po mene. I meni sad uopšte nije nebitno, ostala sam bez posla, pa šta sad, ajde, bogat, imam 2 ruke, imam 2 noge, baš me briga. Ja ne znam, je li ovo meni neko svira ili ne? Ako sviraš, druže, možeš mami svoj da sviraš, a ne meni. Tako zaobići me, ako ti smetam zaobići me, u čemu je problem? Da se vratim, ja? E sad, dakle, ja zaista verujem da koliko god ovo je u momentu šok, jer nisam se tome nadala, mislim, ja radim s njima već 2,5 meseca, zaista verujem da, eto, za taj neki viši cilj koji ja želim i koji ja vizualiziram i zamišljam, zato je ovo tako trebalo da se desi. Dobar dan od mene, dan nakon što sam dobila otkaz. Dakle, šal na stranu sada, kad je to prenoćilo i kada se sve završilo, ja sam izuzetno srećna što se sve ovako odigralo. Ja sam takav tip žene da ja za sebe se ne brinem, ja sam nevjerojatno sposobna, koliko god ovo zvučalo arogantno i kao ja se hvalim. Shvatite kako želite, svako gleda se iz svoje perspektive, ali ja samo da vam kažem da dan nakon otkaza ja već sam organizovala sebi intervju, tako da ja sutra idem na jedan intervju, vidjet ćemo šta će od svega toga biti. Ja i dalje čekam ovaj moj hotel, to sam rekla, oni su mi ja bi baš volila za njih da radim, da sve to ispadne kako treba. Međutim, nikad ne znate kakve životne okolnosti se dese i na kraju krajeva šta vam je suđeno, a šta nije. Ovo je sutra isto pozicija restoran menadžera, tako da, eto, ne znam šta da vam kažem, sem da... znate šta sam htjela jučer da vam kažem, međutim mi je ovaj telefon non-stop padao. Jako je bitno da kad vam se dese određeni životni izazovi da nemate tu notu žrtve. Jaoj, pa zašto meni, pa kako meni, pa kako od svih ljudi na ovom svetu, meni to da se desi, pa meni se to stalno dešava. I onda da kukati, znači iz toga se morate iskobeljati kako znate i umete, šta god u životu da vam se desi. Ja vam najozbiljnije kažem, meni kad život daje izazove, kakvi god izazovi bili, mali ili veliki, pogotovo kad su veći, ja tako zamislim da je život onaj bik koji me gleda iz fazona ma sad ću da te polomim, a ja razmišljam ovako, stanem u polu čučanj, razmišljam ajde dođi i onda on tako trči, ja ga uzem za rogove i kažem ajde vidimo ko je jače. Dakle u meni, ja imam tu borbenost, jednostavno sam takva, da li sam hrabra, neustrašiva, ne znam, meni moja Bojana kaže ti imaš tu energiju da si iz fazona ko mi šta može, ajde da te vidim, dođi mi na crtu.
ne znam, ja mislim da ja to živim. Tako da, eto, danas znatno pozitivnija, mnogo bolje, srećna, eto, najiskrenije srećna. Tako da, ne znam, vidjet ćemo, sve ćete znati kao i uvek što sve znate. Posao update. Sinoć ja sedim s mojom biljom i ti mi zvoni mi telefon. I rekao, ko me zove četvrtak večer, ovde kod nas u 6 sati, ja se javim. Dobar dan, Kristina mi je ovde iz te firme. Hotel koji čekam već od marta ove godine. Kako ste, kažem, ja fantastično, pa kaže, samo da vam javim da je završen taj neki rekrutment proces, da li ste vi zainteresovani i dalje da radite sa nama? Ja vas čekam već 7 meseci, ja kažem, jesam, jako ne mogu da dočekam da počnem da radim. I oni kažu, odlično, ja ću vam poslati neophodna dokumenta, ugovor stiže, tako da će meni ugovor doći tokom sledeće nedelje. Ja sam tačno znala, kako je dobro što su me otpustili, pa oni nisu svesni kako su meni oni uslugu napravili. Znači ja sam u ponedeljak dobila otkaz, juče je bio četvrtak, gde, kockice su krenule samo ovako da se slažu. Jaoj, ja sam toliko, ljudi moji, srećna, ja se stvarno nadam da, ja verujem da s ovim poslom da ću da se stabilizujem, smirim, da više neću se mrdati u poslovnom okruženju. Mene stvarno nije strah od promena, niti da dam otkaz, niti da se adaptiram na novo okruženje, na novi krug ljudi, svoj tim i tako dalje. A znate, malo sam se umorila. Stvarno mi je potrebno negde sada da nađem kompaniju koju mogu da vidi neki svoj potencijal, da ja rastem i ja mislim da ova kompanija je jedna takva. Tako da, eto, samo jedan životni update da možda jesam malo duže čekala, ali stiže. Danas je 28. oktobar i ja sam danas zvanično potpisala ugovor. Jao, ljudi moji, ja vam ne mogu da opišem koliko sam ja ponosna i srećna što, eto, mi se taj posao ipak desio. Jer vi shvatate da sam ja s njima trebala da počnem da radim u martu ove godine, to je 3. mesec 2020. godine, a da ću početi s njima da radim u 11. mesecu, u novembru, 8 meseci kasnije. Zato ovaj video ima naziv Ono što je suđeno uvek nađe svoj put, da vam, eto, opet na svom ličnom primjeru pokažem da ako vam je nešto suđeno, uvek će vam doći, da nikad ne trebate da žalite ni za propuštenim prilikama, ni za ljudima koji su otišli iz vašeg života i za mnogi bilo koje druge segmente. Nikad nemojte da žalite, jer ono što vam je suđeno uvek će vam doći. Ovaj posao nije samo posao, ovaj posao je ostvarenje moje 5-godišnje vizije, mojih 5-godišnjih ciljeva, kako će moj život izgledati ovdje u Dubaju nakon 5 godina. Ja se i dalje, ljudi moji, toga sećam kada sam došla ovde, sletela na aerodrom, izašla iz onog aviona, gde sam bila prepravljena i veličinom aerodroma i oni ljudi i autobusi, znači ja sam bila u takvom šoku, sećam se i dalje kako su me nozdrave pekle, koliko je vruć vazduh ovde bio. Da sam se spuštala niz one stepenice i rekla sebi, došla sam da uspem i manje ne prihvatam. Po nekim mojim merilima, po nekim mojim standardima, ja sam uspela ovde u ovom gradu, uzimajući u obzir da sam bukvalno krenula od nule, da sam došla da radim za 500 evra, da sam htela karijeru, da sam htela poziciju, a znate, imam veliki ego. I onda ja volim da sam na poziciji, koliko god je to glupo, ja sam toga svesna i ja mislim nema potrebe to da krijem. Sećam se tada, razmišljala sam, za 5 godina ja ću da budem restoran menadžer, ja ću da budem zadužena za šta god da se dešava u restoranu, imaću svog asistenta i tako dalje. Zaista sam to sanjala i zamišljala i to mi je došlo. I sećam se kada sam pričala sa mamom još tad, a i sad, ja sam rekla, mama, ovo nije samo posao, ovo je ostvarenje moje 5-godišnje vizije. Znate li vi šta je 5 godina? Jer ja sam sanjala za tih 5 godina i meni mama koja pita, pa dobro Tina, šta ćeš sad? A ja na to kažem, mama, sad je vreme za neke nove snove. I zaista to tako mislim, sada je vreme da se novi 5-godišnji ciljevi postavljaju. I veoma interesantna činjenica da sam je decembra 2019. godine napisala na parče papira koji su to meni ciljevi za 2020. godinu. A jedan od ciljeva je bio da ja postanem restoran menadžer, pa ja sam tad bila u Four Seasonsu, radila sam kao system menadžer, znači
to je bio ono gap od 6 meseci da ja sigurno ne bih davala otkaz, ali sigurno, ali je to meni bio cilj, da ja postanem restoran menadžer i napisala sam tačnu platu koliko želim da imam. Ovaj posao je prvi posao gde sam ja ikada tražila svoju platu. Gde god da sam odlazila, šta god da bi mi dali, ja bih rekla ok, jer mi je uvek bila važnija taj rast i da dobijem sledeću poziciju i nikad se nisam borila, niti sam pregovarala da bih dobila tu neku veću platu. Ovo je bio prvi put u svom životu da sam rekla, nakon ovoliko godina iskustva, nakon znanja koje posjedujem, nakon svesnosti o tome koliko ja u stvari jesam dobro u ovom poslu, više neću da prihvatam šta mi se nudi, već ću ja da tražim. Ja sećam kao da juče bilo kad sam otišla, oni su meni rekli kakvu platu očekuješ, ja sam rekla toliko i toliko, ja toliko vredim i sa manje neću doći. Oni su rekli ok. Ja sam bila isfazona, mislim naravno to njima nisam tad pokazala, ali sam bukvalno bila izvana, ok, ali to bilo baš ovako lako. Nebitno, tako da sam dobila i tu platu koju sam eto tada u toj nekoj 2019. godini zapisala. I poenta čitavog ovog mog monologa na kraju ovog videa jeste da vam kažem da nikad ne odustajete od svojih snova, da morate da imate jasno definisan cilj šta želite od svog života u bilo kom segmentu, u poslovnom, u ljubavnom, u prijateljskim odnosima, u kakvom stanu želite da živite. Znači, vi morate jasno da definišete kako vi želite da vaš život izgleda i verujte mi, ma nema Boga da vam se ne ostvari. Nema Boga da vam se ne ostvari. Ja zaista smatram za samu sebe da sam po nekim mojim standardima uspela tamo negde preko, u tuđini. Vi znate da sam ja došla ovde da radim za 500 evra, da ja to nikad nisam krila, da jesam došla za izuzetno malu platu, ali da sam imala velike snove i neke veće ciljeve i da ja ne bih dalje dužila ovaj video. Vi ćete ovo imati objavljeno onog momenta kada meni moja nova kompanija da vizu, kada ono bude 100% zvanično da je to, ja počinjem sa njima. Tako da, kažem, ja sam i dalje u nekoj ono neverici da se ovo dešava. Sve što sam do sad želela, svaki svoj cilj koji sam postavila, ne postoji ama jedan koji nisam ostvarila. Da se mi ne lažemo, mene ova pandemija unazadila nekih godinu dana za neke druge stvari i to je okej, meni je tako drago što mi se ova pandemija desila jer sam toliko važne lekcije naučila koje Boga pitaj kad bi naučila da mi se nije desila, tako da eto, i to je prošlo, neka je, ja stvarno se radujem ovom novom početku i osjećam neverovatan ponos što ću da radim to gde ću da radim, tako da stvarno ne želim dalje da vas smaram i da dužim, samo eto hoću da vam kažem da morate da verujete sebe i svoje snove i da kažete ne postoji drugi način da mi se ostvari. Ma ne postoji! Tako da, eto, ajde ljubim vas i odoh ja. Ćao!